Današnju priču iz Narodne apoteke Majdanpek pričamo upravo ovde, na licu mesta u Narodnoj apoteci. A naša sagovornica, kao i svakog petka, Marija Merdović. Marija, dobar dan. Dobar dan, bolje vas našla, konačno ja vas da ugostim. E, ovoga puta da, neću reći dobrodošli, već smo mi vama došli u goste. I evo, iskoristit ćemo ovaj moment koji su inače retki trenuci u apoteci, kada nema mnogo gužve i hvala Bogu da je tako. Bilo bi lepo kada bi kao i lekari i vi imali što manje posla, no nažalost to je redak slučaj. Pa evo, iskoristit ćemo ovu situaciju i ovih nekoliko minuta za razgovor i za današnju priču. A ova današnja se nekako nametnula, nećemo reći sama po sebi, već naprotiv. Nas raduje što nas slušaoci Radio Majdanpeka redovno prate i povod za ovaj današnji razgovor upravo je stigao od jednog slušaoca. Od jednog vašeg slušaoca, odnosno od jednog korisnika naših apotekarskih usluga, od našeg jednog sugrađanina, koga bih ja ovom prilikom želela da pozdravim. Da mu se zahvalim što mi je, ne mogu da kažem otvorio oči, ali skrenuo pažnju da ljudi ne znaju šta je odgovornost farmaceuta, farmaceutskog tehničara i zbog čega je nešto što se nalazi u apoteci baš tu i zašto savet više treba da tražite o svome zdravlju leku od nas, a ne na pijaci, ulici, u prodavnicama koje nisu namenjene nekim preparatima. Njemu je verovatno nešto zasmetalo kada je nabavka nekog leka u pitanju i pretpostavljamo da ga je to i navelo da vam kao temu signalizira, a možda jednostavno kao pojava koja naravno jeste za komentar, pa možda bi sada onako u nekoliko crta, u nekoliko rečenica, ukoliko je to uopšte moguće, mogli da kažemo našim slušalcima, odnosno gledalcima, da ih obavestimo zašto lekove koji se naravno prodaju u apoteci ne treba kupovati na bilo kom drugom mestu. Zakon o zdravstvenoj zaštiti, pravilnik o lekovima, medicinskim sredstvima jasno kaže da se primarna zdravstvena zaštita odvija u apoteci kada je reč o lekovima, i apoteke su te koje su zadužene za promet lekova i određene vrste medicinskih sredstava, odnosno dijetetskih suplemenata i znači, biljnih preparata. Zašto? Čak i ono što je prirodno, kada pomislimo da je za nešto korisno, dobro upotrebiti, postoje razne dodatne funkcije koje ima, određene neželjene reakcije koje može da izazove, interakcije sa već postojećom terapijom ili nešto što nije prilagođeno našem životnom dobu, zdravstvenom stanju ili nekom trenutnom fiziološkom statusu. Zašto lek? Lek jeste tu da bolest leči, ali neupotrebljen na način na koji treba, uz preporuku koju treba. Znači, treba vam lekar nešto naglasiti da je to potrebno koristiti, odnosno za neke blaže zdravstvene simptome obratite se svom farmaceutu i on će vam preporučiti koji je lek najprikladniji za vas. To je ono o čemu treba da vodite računa, da validnu zdravstvenu informaciju tražite od zdravstvenog stručnjaka. I upravo je zato ovo mesto gde svi oni kojima je neki lek potreban mogu da dobiju i savet plus. Ali, nažalost, mi smo zemlja u kojoj, eto, kažu, postoje zakoni, ali su tu i da se krše, naravno. I kao što imamo na milione fudbalskih stručnjaka, selektora, tako, čini mi se, imamo i na milione farmaceuta, koji onako iz glave, bez ikakvog osnova, znaju šta im valja kupiti, šta je za šta dobro da preporučuju, međutim farmaceut uz lekara je jedina osoba koja zaista može da nam da pravu preporuku za lek pod pretpostavkom da se kupuje. A sada i govorimo o onim lekovima koji se mogu kupiti na nekim mestima koja nisu namenjena za to. Pa šta je to što se najčešće prodaje van apoteke, a što naravno nikako nije dobro? Još jednu stvar koju bih pre svega žela da naglasim. Lek koji se nalazi u apoteci, pomoćna sredstva, dijetetski suplement, medicinsko sredstvo,
kada uđe u apoteku, mora da posjeduje sertifikat koji je dobio u Agenciji za lekove. O ispravnosti te serije leka, kontrole leka, često se na televiziji prave javne buke o tome da je neka serija nekog leka loša, povučena, falsifikovana, neodgovarajućeg kvaliteta, u nekom većem procentu ima nekih nečistoća. Digne se velika buka kad jedan lek koji treba da je potpuno ispravan ima nešto što ne odgovara. A šta ćemo kada taj neki lek nije tamo gde mu je mesto? Na tamnom, zatvorenom mestu, pod određenom zaštićenom od vlažnosti vazduha i svetla. Šta kada se lek nađe na pijaci ili u zdravoj hrani? Da li je taj lek prošao te kontrole? Da li je dobio dozvolu od Agencije za lekove i medicinska sredstva Srbije? Da li je odobren, da li ima dozvolu od strane Ministarstva zdravlja? I ko odgovara za to? Verujete li vi, ja obožavam da odem na pijacu, da kupim jabuke i praziluk, obožavam zdravu hranu, da kupim lan i susam. Ali informaciju o leku i savet, verujem svom znanju, znanju svojih kolega i lekara, farmaceuta i farmaceutskih tehničara. I zato bi vaš savet bio? Moj savet bi bio za sve što se tiče vašeg zdravlja, a ne radi se o nekim prirodnim preparatima voće, povrće, po savet dođite u apoteku, vodite računa šta kupujete. Naprimer, lek sildenafil. Vašim slušalcima i korisnicima naših usluga možda prepoznatljivi pod fabričkim imenom Viagra, koji se koristi u terapiji erektilne disfunkcije, koji inače u svetu spada u lek koji se najviše falsifikuje. Ovoga je zato verovatno moguće naći na različitim mestima. Na raznim sajtovima, pa to ne znam ko podlaže tome kontroli. Ali kada vi u Majdanpeku taj lek možete kupiti na jednom neprimerenom mestu. Zapitajte se šta kupujete. Taj lek je posebno opasan za osobe koje imaju kardiovaskularne probleme, jer dolazi do interakcije i mogući su i tragični i fatalni ishodi. Vodite računa šta kupujete, gde kupujete, čije savete slušate. Nije reč o tome gde ćete vi potrošiti novac. Novca nema. Da li vi 10 dinara ili 20 manje ili više danas, ili da sutra lečite neki mnogo veći problem. Zatim, preparati koji vam se čine da, pa nije to tako strašno, mogu ja Fervex, Oligovit kupiti bilo gde, to je to. To je to. A šta ćemo sa neželjenim dejstvima? Šta ćemo sa dijabetičarima? Šta ćemo sa decom koje ne odgovaraju tom uzrastu? Ko će voditi računa, ko će nam reći da to nije? Da postoje eventualne unakrsne reakcije sa nekim drugim lekom, baš tih običnih na oko preparata. Da. Neka ovo bude naravno za nauk našim slušalcima, vašim pacijentima i verujemo da je naš slušalac zadovoljan što smo eto progovorili i na tu temu koju nam je on signalizirao, a neka vama, poštovani slušalci i gledalci, ovo bude ideja da i vi dođete u Narodnu apoteku Majdanpek i date sugestiju o čemu bi to mogli da razgovaramo narednog petka. Mi smo danas imali, eto sreće, da u apoteci nije bilo gužve, imali ste manje pacijenata, čini mi se, nego obično. Da li tu postoji neko pravilo, evo to vas nikad nismo pitali, da li određeni period u godini podrazumeva veću gužvu u apoteci ili je jednostavno stvar slučaja od dana do dana? Kada je reč o dnevnim fluktuacijama, pa to je otprilike kada se grad probudi, tako se budi gužva u apoteci. Znači u nekom periodu od 10 časova pa do 17 časova se tu svašta odvija i tu vam je kao u košnici. U vremenu virusnih infekcija koje zahvataju masovno stanovništvo u zimskim mesecima su neke veće gužve. A kada krene proleće u lečenju tih nekih alergija, simptoma prolećenog umora i sada već kreće i pripreme za leto, borbe protiv celulita, viškom kilograma, suvom kožom i kosom, tom prilikom bih htela da kažem da će se u Narodnoj apoteci 25. odnosno idućeg četvrtka održati promocija kozmetike iz linija ROK, Exfoliac, Bioderma, to su svetski brendovi koje naši sugrađani imaju tu mogućnost da ne nabavljaju u nekim većim mestima nego u svojoj apoteci u komšiluku.
naši saradnici će sa sobom nositi skin scanner, to vam dođe kao jedan mali mikroskop koji dobro zvirka u vašu kožu, odnosno dobro zagleda sve slojeve vaše kože. Pregled traje 15 minuta za sve zainteresovane sugrađane, sugrađane mlade ili starije. Pregledi se zakazuju, dođite u Narodnu apoteku da se družimo 25. od 13 do 17 časova, a i svakog dana. Mi ćemo svakako biti i u četvrtak tu da ispratimo ovu akciju, pričat ćemo već svim ovim što ste naveli. Ja vidim da su to naše teme za neke naredne emisije, pa eto, neka ovo bude poziv našim slušalcima i gledalcima da i narednog petka budu sa nama. Vama, Marija, hvala kao i svaki put. Želimo vam da ostanete tako lepi i nas smejani, zdravi pre svega i vi, dragi naši. Želim vam dobro zdravlje, osmeh na lice, budite moji gosti i vi i vaši, i naši, svi naši sugrađani, zdravi, bez ikakvih zdravstvenih problema, dođite po savet više za lepotu i da očuvate zdravlje. U zdravlju se gledali i slušali. Prijetno. Hvala.